U narednom kolu OFK Beograd očekuje napredak kod kuće, očekivanja pred meč, Saša Kljajić. Pa, što se tiče nas, očekivanja su uvek iste. Otprilike, igramo sa ekipom Napretka, koja je dobra ekipa i uvek kad igramo kući, bilo koji su na utakmicu i kući na strani, isto su ono očekivanja da dignemo nivo igre na neki viši nivo, da uvek idemo na pobedu, da budemo agresivni, tako da i ovog puta, posle nekih neplaniranih problema koje smo imali prošlog kola, što se tiče sastava, polako se tu okupljamo, vraćaju se igrači i, kao što rekao, idemo na pobedu. Analizirali smo napredak kao i svaku drugu ekipu, imaju svoje neke kvalitete, imaju svoje mane. Odigrali smo i prošle godine u Kruševcu dobru utakmicu dobili, pre svega odigrali pametno, tako očekujemo da odigramo i u nedelju, pametno, agresivno, mislim da neće biti problema. Hvala. Očekivanja pred meč na omladinskom stadionu Marko Janković. Pa eto, ne bih imao nešto mnogo da dodam, slažem se sa šefom. Sigurno da, mislim da nas čeka jedna borba po izuzetno teškom terenu i da ekipa koja bude više agresivna i ekipa koja od starta bude odlučila da više hoće pobedu, da će doći do 3 boda. Mi se spremamo, sigurno da moramo, kući igramo, da moramo da uzmemo 3 boda i to je naš jedini cilj. Hvala Marko, hvala ulici.